Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Svi znamo kako sada izgleda Halil Ibrahim Džejhan i mnoge žene lude za njim. Neke toliko lude za njim da su čak i svoje muževe naterali da se ponašaju kao jaman, možete li verovati. Ali, bez brade, bez tog mačo stava, nikad ne bi mogli ni da pomislite u najluđim snovima kako je izgledao pre Halil Ibrahim Džejhan u mlađim danima. On danas ima 35 godina, ja mislim, a u svojim 20-im izgledao je neprepoznatljivo. Lično, da sam ga ja negde srela na ulici, nikada se ne bi mogla zaljubiti. Evo i moja mati se oglašava, ne bi verovatno ni ona. Ali, Halil je godinama gradio sebe, negovao se, sada je zaista jedan mačo frajer za koji mnoge žene lude. Ali, evo ova fotografija, pa vi mi recite da li bi i u tome i u to vreme se zaljubili u Halil Ibrahim Džejhana ili ste mišljenja kao i ja. Uživajte u fotografijama. Moja maca je rešila da je ovo kraj videa.